ako mene zemi. Ko? Spod će te zemi, tone mamino. Karanfilče to, trandafilče to. Decrat, ono tvoje. De. Ko ljubat? Lele. Ko štambe? Mgla. Mas! Što mi tako u ništa otide i prepostavi i vikaj mu, molim mu, nek mi se samo još jednom vrati, dođe, da mu samo još... Ne ide, udara u čelo, glavu, pali, što onda, ha?